epizodu Minecrafta. Nisam smislila još intro nikakav poseban, ali ajmo da krenemo. Znači, ovo je prva epizoda Minecraft preživljavanja. Ovo će da bude zanimljivo. Idemo, create new world. Svijet će nam se zove preživi u Minecraftu. Tako, savršeno. Bit će armor, cheats off, ok, bonus chest, ne, ništa i create new world. Pa da vidimo šta nas čeka u ovom našem svetu. Evo ga. Stvorili smo se da vidimo kakav nam je svet. Ok, savršeno. Pa ajmo odmah da krenemo. Možda nađemo selo tu negdje u blizini. Imamo tu neku livadicu gdje možemo da napravimo onu kuću i to. Ali to vjerovatno nećemo još u prvoj epizodi, to ćemo možda u drugoj. I napravimo crafting table. Sve normalno, ali ajmo sada malo da istražimo ovo mesto. Inače igramo na najnovijoj verziji 1.16 snapshot. Tu su neke planine. Tamo je još jedna šuma. Tamo ćemo istraživati kasnije. Je li to selo? To je selo, ljudi. Ljudi, to je selo. Idemo u ovo selo. Da vidimo šta imaju. I ne bi trebalo ovoliko da trčim jer nemam hrane. Iron golem, ok. Krevet, super. Ajmo da vidimo je li ima nekih chestova. Tu ništa, ima ovaj blast furnace. Imamo i stone cutter ovdje. To ću sve ukresti kada napravim pickaxe. A meni treba... Treba mi neki chestovi, nešto da nađemo. Stvari. Ok, tu je neki cave. Chest, hleba, imamo potatoes, imamo jabuke i saplings. Znači i ovaj žuti krevet što ne. Ok, idemo da vidimo šta ovdje ima. Beli krevet, ne. Već imamo krevet. Imamo ovaj blast furnace, još jedan. Idemo da vidimo ovdje, još jedno ovo i... Ok. Moguće da smo već sve istražili. Ovo je neko malo selo. Ali ok, bar smo našli selo. Imamo ovo. Ovo ću da uzmem. Komposter. Ovdje ću i... Tako okreću vam sve. Pokupili sve. Ovo što smo našli od stvari. To je okej. Hay bale. Blast furnace. Okej, stone cutter. Da, sve smo istražili izgleda. Onda ću uzeti ovog hay bale da imamo za hranu, ono... Ovaj hay bale je jako dobar, zato što možemo jako mnogo hleba da napravimo od ovoga.
a to... Bukvalno imamo neograničeno hrana od ovoga skoro. I planiram da pokušam da napravim 100 epizoda challenge, tako da... Ostavite like ako vi želite da bude 100 epizoda ovog preživljavanja. Ajde da vidimo nekih 10 lajkova za 100 epizoda challenge. Da vidimo, jel ima još negde Hey Bale-a? Ne vidim nigde, ali dobro, našli smo 26 komada. Aj ja, to je baš mnogo hrane. Ako možda možemo naći još nešto? Ne. Okej. Okej, čuo sam mačku, ali nema veze. Evo je. Okej. Idemo u šumu. Ne znam. U stvari napravit ćemo crafting table i... Treba nam pickaxe, ono da počnemo da majnujemo. Samo da uzmem i crafting table sa sobom. I da vidimo... Okej, već li si dočekao cave? To je zanimljivo. Op. Meni samo treba malo stone-a. Može. Super. Sad ću da postavimo ovdje crafting table i da napravimo stone pickaxe. Savršeno. Sada ćemo probati da nađemo nešto irona. Ono da napravimo i iron pickaxe. One. Ovo je loše. Ja bežim iz ovog cave-a. Uf, ljudi, ovo je bilo jako rizično. Ali, idemo... Okej, ovo nije cave. Idemo ovdje. Ne. Ni ovo nije cave. Čemu služe onda ove rupe uopšte? Hoću samo malo da irona da pokupim, može. Okej, creeper. Vidio sam creeper. Oh my god! Dobre. Creeper je ubio onaj jedan creeper. Creeper mi pomaže. Iron! Yes, konačno! O ne. Još zombija. Brzo pokupi! Oh my gosh! Come on! Ne! Moram da pokupim ovaj iron izbeći. To. Okej, sad brzo uzmi ovaj iron. Još irona, ovo će da bude da ekstra. I evo ga. O ne, ja bežim odavde. Mislim da je bilo dosta. O ne, ljudi, bežim. Ljudi, još irona. To. Uzet ću i ovaj ugalj. Samo da zagradim da ovaj creeper ne može doći ovdje. Okej. Mislim da je to dovoljno. Ajmo sad uzmemo i ovaj ugalj. Izgleda da je tu još jedan. Okej, to sam uzeo. Uzet ću i taj. Uzet ću i... Okej, super. A hoću da uzmem ovaj ugalj drugi.
zombije. Imam 2 srca. Nemoj ništa da me napadne sada. Umreću ljudi. Dobro znam da ovo nije hardcore, ali opet ne bi volala baš da umiram. Eto! Oh my god. Ja odlazim odavde. Bukvalno Našao sam 20 irona? Ja nisam znao da imam toliko! Dobar dan. Mislim da ću sad spavati. Idemo. Prva noć je prošla. Nice. Sada... pao sam. Imam pola srca. To je jako loše. A ti ne traduješ, okej. Jel ima bilo ko traduje nešto? Izgleda da nema. A sada kad imam pickaxe samo mogu da im pokradem one stvari. Ne. Skočio sam. Uzet ću ovaj blast furnace. Uzet ću i ove blokove, jer ono što da ne. Ovo su oni smooth stone. Oni se dobiju valjda kad ispečete stone, nešto tako. Sada, ja mislim da bi ja trebao nešto da pojedem. Poješću hleb jer ga bukvalno imam neograničeno. Ok, ne znam zašto baš govorim neograničeno, imam ograničeno, ali imam jako mnogo. Pa sada, pogledam ovdje ništa. Uzet ću vam i ovo zvono. Hvala. Da vidimo je li ima možda još nešto da se uzme. Šta? Ovdje ima. Još jedan blast furnace. Može, daj. Ovo je već super. Taman mi je pukao pickaxe kad sam sve pokupio. Super. U stvari nisam sve pokupio, stone cutter je ostao. Pa može sa wooden. Mislim da može i sa wooden. Ok, easy. Uspela sam. What the? Ko mi sad piše? Sheep! Ne znam što ubijam, verovatno za mes. Eto, ako sad imamo malo mesa. I postavit ću ovdje blast furnace se zove, pa ću da stavim ovaj iron da se peče. Ako ide ovdje 10 i ovdje 10, propavim ovo, da stavim 9 i ovdje 8. I tu ćemo malo sačekati da se ispeče, a sada za to vrijeme ću ovdje staviti crafting table i napravit ćemo neke iron stvari, uzet ću ovo i sad možemo da napravimo iron pickaxe. Ljudi, boom, iron pickaxe u prvoj epizodi, pa nama jako dobro ide. A napravit ću i sword. Oh my god, mi smo ekstra u ovoj epizodi. 8, napravit ćemo chestplate. Može. Sada, možda je bilo dobro još da napravim, ne znam, tu je gotovo i imamo ukupno 7. Da ovdje napravimo leggings ili nešto drugo. Napravit ću leggings,
I bum, i evo ga. Ovo smo mi za sada, pa mislim da ćemo ovdje otprilike završiti epizodu. Ne znam koliko traje trenutno, a mogu ovo mislim da mogu brzo ide. Da, može. Mislim da ćemo u sljedećoj epizodi vjerovatno praviti kuću ili nešto slično. Možda ćemo još istraživati. Ja mislim da bi mogu još da odem da vidim šta ima u ovoj pećini. O ne! Pa, wow. Mislim da ću uzeti ovaj iron, da. Uzet ćemo i ovaj iron i uskoro imamo full armor. Čekaj, treba nam 9. Ljudi, možemo da napravimo full set. Full set u epizodi 1. To bi bilo baš nice. Možda nađemo u drugoj epizodi dijamante, to bi bilo cool. Još nisam ni blizu, dobro. Ne, to treba dirt. I evo nas gore. Sada sa ovih 10 irona, i to ću još da ispečem. I meni se jako sviđa ovaj furnace. Oni jako brzo rade. Nisam ranije ništa pekao u njima, nisam mnogo igrao preživljavanje ranije, pa ih nisam koristio baš, pa baš su brze peći. I da vidimo, čekaj, koliko mi treba, da, treba mi 9. Imam još jedan viška, to je... I evo ovdje imamo za helmet, super. Ću da crafting table staviti tu. I sada kad napravimo ovaj full set, mislim da bi to gotovo za ovu epizodu 5. Idemo. Boom. Full iron, šta ćete sada, to je to. To je bilo to za ovu epizodu, nadam se vam se svidjela. Ako ste ostavite like, share, subscribe.